Dobar dan, izvolite. Kako mogu da vam pomognem? Daćeš mi junior capricciozu? Junior capricciozu, kažete, dobro. To će vam biti 490 dinara. Dobro, daću ti 4000. Snađi se da mi vratiš kusur. Ne zanima još da ako nemaš ime da mi vratiš. Ošto mi to ne zanima? Ne? Problem to je što ja nemam da vam vratim kusur, jer ovo previše je krupno. Ajde mi dati 1000 dinara pa mogu da vam vratim kusur. Kako nemaš da mi vratiš kusur? Evo ti 4000, vraćaj kusur ona! Vraćaj kusur kad ti kažem bre! Ona! Pa u tome je problem što ne mogu da vam vratim kusur, nemam ni za kasu, a kamo li da vam vratim ovolike pare. Osjetite pare pa se vratite. Ma ko si ti da ti meni govoriš da ja osjetim pare? Znaš šta, neću ništa ovde da uzmem. Ti si jedan običan prostak i za ovo će da zažrli zbog ovog ima da tužim te. I onda zovem advokata, majmuna jedan, majmunčino jedna pokorena. Prostak! Ali kažem vam stvar, nemam kako da vam vrati, nemam ništa sitno da vam vrati. Ma pušiš mi kurac, prostaku jedan. Idiote jedan, neću da vratiš kusur, prostaku jedan. Pušiš mi kurac, idiote jedan. Nekad se više vratim ovde, nekad više, idiote! Nenormalni! Abracadabra! Babra brat!